Kada se opustite, kada golubovi shvate da nećete ništa da im uradite, oni će doći. Polako, ne smiješ naglo da radiš rukom. Evo ga. Tako. Polako, Maki, polako. Ne smiješ da mrdaš naglo rukom. Leo, sedi tu, Leo. Tako. Ajde, Marko, pruži ruku. Oni će sami da dođu. Evo, kao ono što radi. Vidiš kako ona radi i dolazi. Tako. Bravo. Pruži Ana ruku, pruži. Ne plašite se ništa. Evo vidiš, njemu već jedin. Evo vidiš, Ana, pruži slobodno, Anči. Pruži ruku. Ne strah. Leo, idi na mesto. To, bravo. Bravo, Anči, eto vidiš. Da. On se ne plaši, ni ona, uglavnom ni jedne životinje. Tako, pruži ruku. Je vam zabavno? Neki su tamo, pa nemoj da ih juriš, ako ih juriš oni neće da dođu onda. Ne smiješ da ih juriš, samo čučneš i pustiš ih.